arhitekte i urbanisti iz cele Srbije na jednom mestu. Dele iskustva i znanja koja će biti deo novog generalnog urbanističkog plana Niša koji je u pripremi. Najveći problemi velikih gradova su zagušenje saobraćajem, manjak zelenih površina, ali i nerešeni pravno-imovinski odnosi u procesu eksproprijacije, kaže predsednica Inženjerske komore Srbije Marica Mijajlović. Zato što građani, da kažemo, nisu zadovoljni iznosom tog novca koji je otprilike raspoređen i onda se ulazi u sudske postupke, ulazi se u troškove, ulazi se u vreme koje ne prosto izmiče i negde prolazi mnogo dugo vremena, jedan nivo instance sudske, drugi, žalbe i ostalo i tu se negde izgubi najviše vremena. Donekle, da kažem, možda kad bi naši građani shvatili da je to uglavnom za njih se radi i pravi i da donekle, ne da kažem da treba sad da pristanu na sve, ali da pristanu ubrže da se taj postupak završava, obezbeđenje zemljišta i rešavanje imovinsko-pravnih odnosa, onda bi brža bila realizacija sama na kraju. Novi generalni urbanistički plan bi trebalo da ispravi mnoge nepravde i loše odluke starog plana, a koje su zaustavile razvoj i izgradnju grada. Otvorit će se i mnoge mogućnosti za razvoj. Ideje arhitekata i urbanista su različite, ali se svi slažu u jednom, napraviti obilaznicu oko grada i izmestiti autobusku i železničku stanicu. Tek potpunim izmeštanjem pruge iz grada i oslobađate ceo grad za komunikaciju. Zamislite šta će se dobiti kad vi prugu izmislite od železničke stanice prema Merošini, prema izlazu iz grada. Koji slobodni prostor za bilo koju vrstu gradnje. Šta se onda tek dešava sa mašinskom industrijom koja je sad totalno devastirana? Da li to možda postane neki sajemski prostor ili nešto drugo? Ili kreativna industrija? I onda šta će se desiti? Da ćete imati koncentraciju tri saobraćajna terminala. Aerodrom, autobuska stanica i železnička stanica, sve na jednom mestu. Ako se to desi, ima još jedna moja ideja koju već 10-15 godina sprovodim, a to je vraćanje tramvaja u Niš. Šta tu još treba uraditi? Pa po meni onda treba neke glavne ulice u gradu, poput Voždove zatvoriti za saobraćaj, pretvoriti u pešačku zonu i onda bi dobili jedan kvalitetan centar grada. Centar grada po meni i po nekim mojim kolegama bi trebalo da bude neka ekstra zona u kojem bi bilo posebno pravilo gradnje, a sve ostalo bi se dalo na osnovu analiza koje bi morali prethodno proizići. Prvi ovakav forum bio je prošle godine u Beogradu, na kome se razgovaralo o estetskoj arhitekturi i urbanizmu, a ove godine drugi po redu u Nišu, sve u organizaciji Inženjerske komore Srbije, koja proslavlja 20 godina rada i postojanja.